Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Ukoliko ste prvi put na mom kanalu, moje ime je Milena i hvala vam puno što pratite moje videa, pogotovo ove nedeljne vlogove. Ovo je jedan weekend vlog, razlog je taj što stvarno u toku nedelje se ništa nije dešavalo. Bukvalno standardna naša rutina, trening, ono, doručak, malo smo zajedno kod kuće i ja onda odem na posao ili Mario ode, tako da stvarno se ništa nije dešavalo što bih mogla da vam snim, a nisam te da vam snimam tako u prazo, šta da vam snimam dok ja gledam seriju ili tako nešto. Eto, recimo, to je novo, već nedelju dana sam ponovo opčinjena serijom Andrija i Anđelka, gledamo svakoga dana, znači mislim da smo stigli do, ne znam, recimo 50-ak epizoda smo odgledali, tako da eto, to je preporuka. Dve stvari koje primećujete, prva je da malo teže pričam i danima vučem ovo nešto, kao nisam bolesna, ali evo danas je, da kažem, najteži dan, baš teško pričam i boli me grlo. A ovih dana sam onako bila kao boluckava grlo, pa mi nije ništa, ali ovdje je takva sezona da su svi mogući bolesni, mada sam čula da je u Srbiji isto baš vlada neki virus. I treća stvar, a druga koju možete primetiti, jeste da su mi poiskakale babuljice, ali ništa strašno, ovi se lice čisti, pošto sam koristila neku kremu sa salicidnom kiselinom i piše da je moguće da vam prosto izađu neke babuljice jer se tako čisti koža. Tako da eto. E ovako, danas je predivan dan, mislim u posljednje par dana, rekla bih nekoliko dana, je u Beču predivno prolećno vreme. Ja kada grane sunce, ja ne znam, znači ja sam taj tip, prosto meni raspoloženje zavisi od vremena. Ja sam tip koji prosto funkcioniše samo kada je lepo vreme. Zaista. Čim krene onako nešto tamurno da bude, ja sam toliko neraspoložena i tužna i dosadna i samo sam nešto, ne znam, nikakva, stvarno. Znači evo, prošle godine je bilo katastrofa, sad ovaj nije toliko strašno. Tako da ću danas iskoristiti ovaj dan, bit ću najmanje kod kuće. Idemo, plan je da sad odem na trening, sad već pola devet, 15:09. Idem da brzinski odradim trening, pošto idem od ponedjeljka do petka, tačnije ne, u petak ne idem, ali idem od ponedjeljka do četvrtka i onda i subotu odradim, ali subota mi je onako lagana, uglavnom malo kardio i tako vežbice, ništa posebno. Neću tamo snimati, već ste vidjeli, snimila sam vam, možete pogledati prethodni, čini mi se, nedeljni vlog. Imate playlistu nedeljni vlog i tu možete pogledati sve. Tako da vidjeli ste koja je teretana i o čemu se radi. Idem na trening, onda ću ja dođem kući da doručkujem. Mislila sam da kao nešto sredima, da sam jučer sređivala kuću, ali imam neke police, nešto, ali ipak ne. Toliko je lepo vreme da to možda sačeka. I idemo do grada. Imam dve stvari danas u planu da kupim, tako da idemo u neki mali shopping. Farmerice moram da nađem, dobre, i imam i hoću da kupim jednu kremu u Marionodu. To sam malo prerazmišljala i rekao kad upalim kameru da vas pitam. Da li ste vi onaj tip koji se šminka kad idete u teretanu ili ne? I recite mi zašto i kako se osjećate i slično. Zato što sam ja stvarno neko ko se ne šminka kad idu teretanu. Stavila sam samo kremu i uvek mi je stvarno, moram da priznam, bilo mi je nekako, izazivalo mi je to neku čudnu emociju. Uvek sam se pitala zašto kada čujem tako neke devojke ili kada ih vidim, pošto sam stvarno ono, aj sad idem ujutru, pa stvarno ih nema toliko, nema toliko devaka koje su našminkane, ali pre kada sam išla i idem i popodne i uveče, obavezno je to, nekad su devojke sa full šminkom došle. Podržavam to što su došle, jer verovatno su da ide radile nešto, mislim, ne radile su, pa su došle odmah posle treninga, tako da super što su bile motivisane, ali stvarno, ja ne mogu da shvatim to. Zato što meni, verovatno sam ja takva, ja sam malo onako gadljiva po pitanju tih stvari i sama ta pomisao, jesu da se ja ne znojim preterano i možda se i one, ako radiš, rade neke vežbice, ne znoj ili ne znam ja, ali sama ta pomisao da mi se tu skuplja ta prašina i da sve to, ja se znojim malo, radiš, uopšte, znači to uopšte ne mogu da smislim, znači uopšte mi nije jasno, ne. Pa sa druge strane nisam onaj tip kao, dobro, ja nemam izražene podočnjake, ali nekako da samo stavim korektor, uglavnom mi se to primećuje prosto da imam korektor, a nemam ništa drugo, pa nisam i taj tip. Tako da ja lepo odem ovako,
onda dođem kući, kupam se pa se onda lepo sredim. Tako da me baš zanima koji ste vi tip. Znam puno devojaka koji se onako kao ne sređuju, ali tipa stave, ne znam, bebe kremu, stave malo, ne znam, maskara, i ja nema šanse, ma koje crne. Ja kad samo zamislim sebe koje face tamo pravim dok radim vežbe i dok sam na spama, još i da se žminkam, neka hvala. Tako da ja sam skroz taj tip. I sve sam sada ispričala, eto tako kad ne snimam dugo i onda ne pričam ništa sa vama, onda mi dođe sve da vam kažem. Ćao ljudi, pošto sam se ja upravo okupala, vratila sam se sa treninga i onako sam još uvek nereprezentativna, zato gledate moj reprezentativni doručak. I htjela sam samo nešto da vam preporučim ukoliko ste u mogućnosti da dođete od toga. Znači, ovo je moj doručak, nisam planirala ovoliko hleba, ali dobro. U pitanju je ovaj humus namaz, brenda Vega Vita. Znači, možete da pročitate lepo. Ovo je vegetarijanski brend i baš dosta proizvoda, ja sam ovo kupila u Bili, dosta proizvoda, imate bukvalno ceo jedan raf samo sa njihovim proizvodima. Humus sa sušenim paradajzom, a ja sušeni paradajz obožavam i humus, tako da je ovo dobitna kombinacija. Probala sam, pardon, grlo me zabolilo, probala sam i super je. Koliko grama ima? 150 grama i mislim da je košta oko evro i po otprilike, do 2 evra maksimalno. A ovo mi je domaći današnji doručak. I inače ovo je jedna paprika, ovde se ona zove snack paprika, to su malo ovako paprike i drugačijeg su ukusa nego one na koje smo mi navikli. Slađe su i fenomenalne, ja se davim u tome od skoro, znači to mi je koleginica otkrila i davim se. Tako da to je to. Kada sam rekla da nisam reprezentativna, stvarno nisam bila reprezentativna, nisam ni sada, ali hoću da vam se javim, da vam ispričam šta se dešava i šta radim. Spremila sam ručak, ostavit ću vam kratke klipove da vidite onako brzinski kako je to izgledalo, ukoliko, pošto prvi put spremam, ukoliko bude bilo ukusno, snimit ću vam taj recept. Videla sam, to sam sinoć nešto po internetu gledala, ja pratim dosta tih stranica vezano za kuvanje i baš mi se učinilo zanimljivo. Bukvalno uzmete bilo koje meso koje možete da izrežete na šnicle, onako izlupate da bude što tanje. Videli ste moj improvizovani čekić za meso. Onda stavite neki sir, ja sam gaudu stavila i preko sam stavila pesto sos, ali sa paradajzom. Urolate kao rolat, zatim sve to urolate u slaninicu i to ide da se peče. A videli ste i krompir sam spremala, krompir bukvalno iseckate onako po dužini, bukvalno krompir onako iseckate da može da uđe po jedno parče salame. Salama se meni baš nije dopala, ja ne jedem to i Mario baš retko kada jede, ali pošto je tako recept, ja nisam znala šta drugo, dodat ću na kraju još i sir, ali eto da vidimo kako će to ispasti. To sam završila, sada sam spremila svoju prvu jutarnju kafu jer nisam stigla jutros da je popijem. I sada ću da se šminkam, da se spremim tamo dok se ruča krčka i za nekih sat vremena da krenem do grada i to je to. Koliko imam nešto zanimljivo da vam kažem što se tiče, što se tiče šminkanja, neću vam sada snimati svoju rutinu šminkanja, ali možete da vidite ovo crvenilo koje imam. To su onako bukvalno fleke od bubuljica koje su bile i koristit ću zeleni korektor koji sam spominjala u videu šminkanje novitetima, link će vam biti u opisu, pa eto pravo da vidite kako on prekriva, to ću da vam snimim posle da vidite i tako. Wow, koja promjena, recite zar ne? Sredila sam se, obukla sam, ovo je crvena haljina iz Zare, duga, onako do ispod kolena, mislim da ste vidjeli kod mene već, pamučna, tako da mi onako ide i na patike. I stavila sam ove dve kao nisu zlatne, više su kao rose gold šnalice iz HM-a. Kupila sam pakovanje od 4, ali stavit ću sad samo ove dve. Duva vetar, pa bar ovako da skloni malo, eto kao neka promjena. Nisam pokazala ono što sam pričala sa zelenim korektorom, jer ga nisam danas koristila. Možete da vidite koliko su mi dobro prekrivena crvenila. Vide se, izbijaju još malo, ali meni je to sasvim ok. Ja se s tim na svakodnevnom nivou ili za neke obaveze, eto tako mi je skroz ok, osim ako ima neka slikanje, pa ajde kao.
Da se sredim. E sad, o kombinaciji koju sam koristila u posljednjih par dana, koristim ovu kombinaciju i super mi je. Prvo mi odgovara zbog kože, uopšte mi ne izbijaju ni suvi delovi, niti nekako brzo prosijem, tako da mi je super, a fenomenalno prekriva. Jeste kombinacija ova dva pudera, u pitanju je Milani puder, pričala sam vam u šminkanje novitetima o njemu, pa tamo možete nešto više da čujete, i The Ordinary puder, njega sam spomenula u video The Ordinary, gde sam testirala The Ordinary proizvod, isto ću vam ostaviti link, ali ukoliko želite mogu samo o njemu da vam pričam, da radimo recenziju, jer sam stvarno zadovoljna i nemam u planu da menjam ove pudere. Oba su Nuance Light, čini mi se. Sekund samo. The Ordinary je Yellow Undertone, Nuance Light 1.2Y, a Milani je u Nuance 00 Light Natural. I ono što sam još dodala jeste bukvalno jedna kapljica ovog Alverde posvetljivača. U nekom videu, pre ne znam koliko, sam rekla da mi uopšte ne odgovara. I onda mi je jedna devojka dala fenomenalan savjet. Tačnije, ona iz mog videa izvukla dobru poentu i našla je način kako da ga koristi. Iako je on, ja sam rekla u tom videu da vuče na roze i meni to ne odgovara. I onda je ona meni rekla da ona ima puder koji je njoj previše žut i onda doda malo ovo i taman ublaži, dobije tu neku neutralnu nijansu. To i ja radim. Ova dva pudera su mi nekako trenutno, zato što sam baš svetla pa se vidi ta razlika, dodam jednu pumpicu, jednu kapljicu posvetljivača i fenomenalno mi je. Tako da, zato je to malo duža priča zašto vam nisam pokazala kako se šminkam. Vreme je već da krenem, jer oko pola četiri treba da se nađem sa makijem, a sada je oko jedan. Ručak je spreman, fenomenalno ispalo, mislim na oko mi je baš lepo, ali vam to snimam posle kada dođem kući, kada postavim stoj i kada budemo ručali. A sada vam snimam neke kadre, ukoliko nađem nešto zanimljivo po gradu, snimit ću vam da je to vidim. Snimite što probala bih da vam snimam nešto, ali je preveliko gužva, nema šanse. Tako da evo samo da se javim da sam stigla na Marija Filterstrasse. Šatra sam do Marionoda i kupila sam to što sam tražila, snimit ću ga posle. I bila sam do Timkija, ali nisam našla farmijeca, sad idem do Pull&Bear-a i nadam se da ću tamo nešto naći. Možete vidite koliko ima ljudi i baš je toplo. Jutro, mislim, malo pre kada sam krenula, bilo je prehladno, stvarno. A sada je baš prijatno, baš onako, meni prolećno. I idem, imam još nekih 40 minuta, vremena da se radim sa makijem, ali imam vremena za Pull&Bear i sratit ću do HM-a. I u krajnjem slučaju, mislim da će tako i biti, naručit ću sa Asusa farmerice, pošto sam čula da imaju baš dobre modele. Jer ja tražim farmerice koje su skroz uske, a da budu malo dublje. A nekako što vi mogu da nađu to. Ajde, jedno što vidi. I zašto ja onda subotom ne idem u shopping nikada? Zato što su tolike gužve. Bukvalno sam se vratila iz reda, nisam mogla da čekam. Bilo nas je dvadesetak ljudi ispred mene i ja ne mogu to da čekam da bih samo probala farmice, a nisam sigurna da ću ih kupiti jer mi se ne sviđu dovoljno. Tako da sam ipak zvanično odustala od kupovine, idem kući pa ću ja to lepo da naručim, da mi stigne, da probam, da vratim i lepo. Ne znam, ja sam stvarno više onaj tip koji voli online shopping. Redko kada kupujemo, tj. Kada odem u shopping to traje pa sigurno možda pola sata, 45 minuta, u najboljem slučaju i sat vremena. I odmah posle toga idemo da ručamo jer meni je to dosadno i ja nemam živaca za to. Najlakše mi je i najviše volim da kupujem online. Tako da sa te strane Mario je jedan zahvalan muškarac koji voli da shoppinguje sa mnom i glavno me on ubeđuje da kao kupim nešto i da budemo duže, tako da eto. Evo vidjet ću da li ima još neka radnja ovde da su manje redovi, pa možda se nateram da nešto probam, ali mislim da ipak ne. Idemo da nađemo kaficu, da šetamo i to je to. Baba, dek, pisa.
Eto, moj shopping je gotov. Pijem kafu i čekam Marija, on vozi na ovoj liniji, tako da ću sa njim sada da se vozi malo i onda ću završava smenu, pa se nalazimo i idemo kući. Ove posljednje kadrovi koji ste vidjeli, to su kadrovi iz Teka Maxa, to je radnja u kojoj imate sve i svašta, pričala sam vam već, ali ukoliko želite, mogla bih jednom da odem, da odvojim jedno sat, dva, koliko je već potrebno, i da vam lepo snimim šta sve imaju. Ono što sam vam ja pokazala jeste šminka, koja sve je sada razbacana, i imaju kozmetiku, ali imaju stvarno, stvarno i dobre proizvode, može svašta se nađe, tako da ukoliko želite, ja mogu to da vam snimim. A sada to je to neprijatno jer me ljudi gledaju i ja da se kastinu kući. E, našla sam se sa Makijem. Jede jabuku, nećemo njega. Moje zanimljivije što, ono što ja jedem. Pokazat ću još što sam uzela iz DM-a. Mislim, neke gluposti, nije toliko nešto bitno. Ali pokazat ću vam kad stignemo kući. A uzela sam ove bombone i morala sam odmah da, naravno, otvorim da pojedem jednu za sada. Ovo su bombone koje ja... Užasne su. Nije tačno. Njemu su užasne zato što... Lepe su zube. Da, lepe se malo više. Ali su bez šećera. Evo možete da pročitate što ovde piše. Meni su fenomenalne. Veganske su, mislim da, mislim, nemaju... Mogu sada jednom rukom, ali valjda nemaju ništa životinsko u sebi, logično, tu su veganske. Pa nemaju taj želatin. Evo možete da vidite ovde šta još sadrži. Sadrže. I meni su fenomenalne. I kada želim, pošto sam ja zaluđena za bombonama, gumenim bombonama, ja kada nešto onako, naravno da jedem u stvari i Haribo i sve druge moguće, ali kao kada se trudim da jedem zdravo, onda kupim ove. Tako da, imate ih u DM-u, sigurno sam da ih imate i kod nas. E, stigla sam kući. Nisam rekla da sam se presvukla, ali to je zato što sam shvatila da nemam crnu obuću. Ništa nemam i nisam mogla tako da idem, tako da, eto, sad sljedeći nedelje moram pored farmerica, koje danas nisam našla, da nađem i crne čizmice, mislim, znam već šta ću, ali mislim da ću sve to online da kupim. Sve u svemu, kupovina današnja, kupila sam jednu stvar zbog koje sam stvarno išla i kupila sam neke sitnice. Moram da kažem da je ovde, da je u Beču nekako subota dan kada ljudi najviše idu u kupovinu. Bilo garderobe ili namirnice za kuću, zato što preko nedelje svi rade i nemaju toliko vremena i prosto uglavnom rade te jutarnje smene. Ovde rade radnje do 6, čini mi se, ili do pola 7, mislim na tržne centre. Četvrtkom rade do 9, duže, čini mi se. Tako da se svi trude eto, da iskoriste vikend i zato ja vikendom ne kupujem. Nikada, ništa. Na početku, dok nisam radila i dok nisam imala obaveze, onda smo išli tako redovno, obilazili tržne centre. I nije mi nešto bilo strano. Opet kažem, ja ne volim nešto puno da šopingujem, tako da ono, obiđem par radnjica i onda sad sednemo da ručamo i dođemo kući. Ali sad, od kad radim i od kad sam ono, nema više živaca ni vremena, i generalno od kad ono, sam na internetu i sve to, od kad postoje te online prodavnice, najlakše mi je da kupim, da mi to stigne, da ja probam da vratim ukoliko nisam zadovoljna, onda je to stvarno dobro regulisano, znači bukvalno, ne znam, Asos ili HM-a kada nešto naručim, stignem i probam istog dana, samo upakujem i vratim. Kupila sam par stvarčica iz DM-a, rekla sam vam to već, i to što sam kupila iz Marionoda, sad ću da vam to pokažem. Što se tiče Marionoda, oni često imaju neke akcije. Ja sam prošle nedelje kupila parfem, jedan od mojih dražih parfema, to je Trossard parfem, pokazat ću vam ga, i kupila sam 100 ml, regularna cena mu je 105 evra, čini mi se, i bilo je neko sniženje, tako da sam ga ja platila oko 65 evra. Baš sam dosta uštedila za 100 ml, tako da je to super. I sad imaju dve akcije. Prva je da imaju sniženje na proizvode za negu kože, a druga je da na tri kupljena proizvoda za negu kože dobijete, znači, tri za dva tačnije, da, dva platite, a treći dobijete gratis. Ja sam iskoristila u prvu ponudu i kupila sam ovu kremu za lice. Sigurna sam da ste već... vidjeli, Klinik krema za lice, 50 ml, regularna cena je 36 evra, a ja sam je danas platila 25. Dobila sam tester baš tada kada sam naručila parfem,
I oduševila sam se. Videla sam da devojke spominju ovu kremu. Jovana je o njoj pričala, mislim da i Jelena Mačvan, nisam sigurna. I tako je to meni negde ostalo, ali nekako 36 evra i ne znam, nešto mi nije toliko primamljivo bilo, zvučalo, a probala sam onu, kupila sam onu moj kremu iz DM-a koju sam vam pokazala. Međutim, ona mi je super, fenomenalno hidrira, divna vam je koža, ali s obzirom na to da imam pore, proširene pore, primetila sam da kako je sada toplije vreme, previše mi je za moj tip kože. Znači, iako piše da je za svaki tip kože, ja bih vam je preporučila osobama koje imaju suv tip kože. Iskreno, nekako se nisam. Znači, i dalje koristim i sviđa mi se, ali onako. Mislim da ću je prekoristiti ili kada budem nosila neki teži puder koji je onako mat, ili možda kao večernju neku. Što se tiče ove kreme, 50 ml, super. Ono što sam ja, postoje dve vrste, postoje ovaj, postoje Intense. Ja sam tester dobila ove. Gel tekstura, a hidriram. Mene nekako ta gel tekstura privlačila s te strane zato što imam kombinovanu kožu i znam da neću kao, mislim, da je dobro. A s druge strane, nekako gel tekstura mi nije delovalo dovoljno hidratantno. Ne znam zašto sam ja to tako povezala, sve dok nisam probala ovu i oduševila sam se. Tako da kombinacija ove kreme i ona dva pudera koje sam vam pokazala je top. Ja sam se oduševila, zato sam i kupila, ali eto, javit ću vam kakva je na neke duže staze, jel? Da vidimo da li smo zadovoljni. I dobila sam dva testera. Inače sam isto tada uz tester ove kreme dobila i tester jedne kreme sa salicidnom kiselinom. Sada da ne pokazujem, da ne gubimo vreme, i baš mi se sviđa. Teže je krema, ali zbog toga su mi iskakale ove bubuljice, što je i naznačeno na uputstvu da može da se desi kao reakcija prilikom čišćenja kože, da prosto sve to izađe na površinu. Tako da eto, to nisam sada pogledala, skoro sam smetila suma, ali imam u planu da možda i to kasnije kupim. Dobila sam ovaj Givenchy, šta je ovo? Pearly Glow Lotion, vidjet ćemo. I ovo sam vidjela, ovo je Patrick Star pokazivao. Ovo je isto Klinikov kao gel, sad ćemo vidjeti, hidratantni kao gel za lice, ali ovo je onako ona tekstura kao želatin. I postoje dva dela. To mi nije nešto jasno, to sam vidjela i u radnji. Da imate, onako vidite kao što i ovdje imate, broj 1 i broj 2, ali istražit ću to malo pa ću vam to reći. A delo vam je zanimljivo, vidjela sam ovo. E, to je to što se tiče Marion Oda. Često kupujem tamo, mada i u Douglasu kupujem, moram da priznam, tako da zavisno od toga gde su te akcije. Da, i u Marion Odi stiglao Jeffree Star, tako da sam vidjela dosta njegovih proizvoda, ali nisam se zadržavala zato što bi me samo to primamilo da kupim nešto. A u Douglasu je stigao The Ordinary. Da znate. E sad, DM. Uvek kupujem ove papirne kese ako sam zaboravila moje kese, koje, one kao torbe koje nosim. Znači, to mi je papirne obavezno. I pravo mi posle služe za smeće. Nisam kupila ništa puno. U suštini, jedna stvar mi je bila, dve stvari su mi bila potrebne, a ovo je se usput. Jel, mada, opet kako je bilo usput, nisam toliko loša. Išla sam po ovaj losion, tačnije gel za čišćenje lica. U pitanju je moj gel, krema, ovaj brand kreme koje sam vam spominjala. Ovo je nemački top model, Stephanie Giesinger. Ukoliko ste pogledali video od Bojane Taste of Fashion, ona je pričala da koristi već ovo, čini mi se li da je koristila. Zanimljiva stvar je da je ovo gel koji ima u sebi šljokice. Ja sam uzela ovaj gel prvo zato što je moj pri kraju. Tako da sam htjela da probam nešto onako pristupačnije iz DM-a, a maska njihova, maska koju sam probala, sheet maska mi je super bila, i kao i krema, tako da sam zato i uzela ovo. Javit ću vam, sviđa mi se što ima pumpicu, super sam ga sad otvorila, svaka mi čas. To je za sada to. Znači, to je bilo u planu za kupiti. Kao i ove kese za đubre. Ovo su, verovali ili ne, ja baš volim da obratim pažnju o to kakve kese kupujem. Marijana uvek u fazonu, molim te, znači nemoj da bacaš pare na gluposti.
I ja kažem, ljubavi, veruj mi, ovo je za dobrobit svih nas. Ovo su Profissimo kese i najbolje su mi zato što imaju ove, ja ne znam kako, evo znate na što mislim, ne znam kako se zove, možete znači bukvalno da je posle zavežete i da je nosite. Mi imamo, njegov tata nam je dao puno tih kesa koje samo stavite preko kante, ali poslije kad ne možete da je zavežete, nego je tako nosite, pa se ih kidaju to i mene to izluđuje. Ove su mi najbolje koje sam do sada probala, opa, tako da to imaju to po moju preporuku, a tipa koštuju, ne znam, možda do 2 evra, otprilike. Uzela sam i 3 maskice. Prva je ova balerina maska. Mislim da vitamin maska za svaki tip kože, limited edition, mislim ne znam da li je nova, ali dugo nisam kupovala balerine maskice, u stvari samo ono kao aqua nešto, aqua, ne znam kako se znači, zovena plava, a ovo nisam, ovo mi se čini interesantno. E, zatim sam uzela, jel što volim, ja limited edition, pa to ti je strašno, balerinu isto masku sa kokosom i ove za sve tipove kože. Ovo je sheet maska, a ova druga je onako kao krema. I moja ljubljena, ovo kupujem, znači, već, mislim, 3., 4. put. Lovely brand, također iz DM-a, nemačka blogerka koja je ostvarila saradnju sa njima. Koristila sam je kad mi je koža bila baš dehidrirana, tako da sada je onako normalna, ne znam kakva će mi biti, ali probat ću. Stvar koju kupam, znači, pa ne na nedeljnom nivou, ali ne znam, mislim da na svake 2 nedelje, jesu ove kao maramice. Ja njih koristim umjesto peškira, njima brišem lice, onako utapkam lepo. I sad sam vidjela ovo XXL pakovanje, a kupila sam juče ili prekjuče još jedno pakovanje, pa da obezbeđena sam. I jedan od mojih najdražih rafova u DM-u jeste deo sa hranom. Ali ovo nije baš toliko zdrava varijanta, ali dobro. Sve iz DM bio kolekcija volim i trudim se da probam što više stvari od njih. Pokazala sam bombone i neću više o njima puno da dužim. Pojela sam ne znam nija koliko. To su mi baš dragi. Mislim, baš volim ove bombone. Tad sam da kažem dragi bombone, kao da je neka osoba u pitanju. I jedini čips mogu da kažem, stvarno zato što retko kada jedem čips, sem ovog čipsa kog jedem, znači nikada, u stvari slagala sam, kupili smo par puta neki od paprike, nebitno, ali Mario to više jede, ja jedem ovaj. Koji god, postoje 3 varijante, običan slani, kao sour cream i ovaj. I ovaj sam otkrila skoro, ovdje piše da je on sa čilijem, ali ovo nema veze sa čilijem, jer ja ne jedem ništa ljuto. Meni kada malo više bibera ima u hrani, bude mi lošo od toga. Ovo je fenomenalno, znači super, super, super. Evo, rekla sam da ću da vam snimim. Malo mi je, znači, bukvalno mi je sada pregorelo, zato što sam uključila rernu i onda dok sam se ja sa vama ispričala... Mogu? Možeš. Evo tamo da vide ono kako je tu unutra ispalo. Wow, prelepo. Da vidim. Svarno prelepo. Jel da? Mnogo lepo. Eto. Uzmi. Ukoliko ste zainteresovani, mogu da vam nekad snimim to. Ne znam zašto na kameri deluje kao da je stvarno toliko pregorelo, ali nije, samo je malo ovdje dobro boju. Prijetno. Dobro jutro, ljudi. Verujte mi, mnogo je lepši pogled ispred mene, ispred kamere, nego iza kamere. Htjela sam da vam pokažem samo jedno meni fenomenalno otkriće. Ovo je iz IKEA 100 za doručak u krevet. Ja bih to tako nazvala. Nisam sigurna kako se vodi, ali znate na što mislim. Ovo je drveno i koštalo je nešto tipa 10 evra. Mi smo ovo najviše kupili zbog laptopa, jer ja kada radim brzo se greje i nije dobro za laptop i onda mi je nekako najlakše da mi bude ovako, da ja mogu u bilo kom položaju da sednem i da zauzmem bilo koji položaj da radim. I ja sam se oduševila. Ja inače nemam naviku da pijem kafu u krevetu, nisam to, pa mislim da nikada radila. Volim da odmah ustanem, da, mislim, ono, kao što sam i sad sredila sam se i odem do kuhinje, doručkujem, pa onda tek pijem kafu i sve ostalo. Ali sam rešila da sebi uvedem na tu neku rutinu, da nedeljom popijem kafu i odgledam neki video ovako, bukvalno iz kreveta. I ovo je tako dobra stvar, mislim da svako od nas treba ovo sebi da priušti. Možda ne ovaj, kako se zove,
100, ali obavezno kafu u krevetu. E, dobro jutro. Moram ovako da pričam. Nekako mi je, nekako bez veze mi je kad samo recimo vi sad gledate moj laptop dok ja pričam nešto sa vama. Te ja znamo da kažem da ono što ste sinoć vidjeli onaj kadar posljednji sa hranom, recimo to je bilo živo meso, piletina, teletina, zatim povrće da je bilo, ajde, još uvijek nije bilo spremljeno. Što smo tu još imali? Hlebiće, one sireve i ono što nekako meni je najveću pažnju odvuklo kada sam stigla juče tamo jesu oni uređaje, ona dva uređaja koje su bila na stolu. To su, kako bih to nazvala, to su uređaje u koje vi stavite ulje kao pod navodnicima neke fritezice, kojim, znači vi stavite ulje i onda imate štapiće. Ne znam da li sam to snimila, metalni štapići kao metalne viljuškice, nabodete meso i povrće, šta god da želite, stavite unutra to ulje i onda provjeravate da li je gotovo, nakon toga uzmite i izvučete u svoj tanjer i jedete. To je meni stvarno bilo baš interesantno, jer smo se malo mučili, da smo na kraju skinuli, jel Srbi, šta ćete, skinuli onaj gornji deo, stavili meso da se prži, izvukli sa kašikom i ono kao podelili. Zato što nije to kao da vi pržite, naravno da nije kao špored, nema on tu jačinu, treba malo više vremena da se isprži nešto god da stavite, ali je jako zanimljivo. Onako sedite sa prijateljima, pijuckate nešto, onako nije to da jedete, da se vi sad ne znam koliko ne jedete, nego je više onako za uživanje. Tako da eto, ukoliko nađem link tih stvari, pitaću sestru, ona je to kupila, pa ostavit ću vam ispod da vidite ukoliko vas to interesuje. Nemam pojma koliko košta, mislim da nije to nešto puno skupo, možda 20-30 evra, ali mislim da je odlična stvar kad vam tako dođu prijatelji, da nešto onako na brzinu smućkate, a s druge strane uopšte ne morate da se mučite, bukvalno svako je za svoje jelo kriv. Ako vam nije dobro jelo, onda ste vi krivi, tačnije gost, vi ništa niste spremali. Da, i dobila sam nekoliko komentara opet vezano za nokte, snimit ću video, danas ću možda raditi Teodori, pa ćete vidjeti, ali ja sam sa svojim baš oduševljena, tačnije levom rukom, a desnom i ne baš, zato što mi je teško da levom radim sebi, tako da nije loše, ali moj je onako taj perfekcionizam koji izbije iz mene, onda mi to govori da nije dovoljno dobro. I mnogo mi se to sviđa, ja bi sad svakodnevno nekome da radim, ali jel, ovdje je toliko ljudi koji bi se žrtvovali, morat ću da nađem neke nove žrtve. Eto, to je to.